Veliki pozdrav sa kanala Veliki Miloš. Pre neki dan sam imao neke obaveze u Beogradu i celog tog jutra i tokom prepodneva sam se osjećao veoma prijatno. I dok sam se pripremao za polazak i dok sam doručkovao i kasnije dok sam putovao autobusom, dok sam čitao knjigu i tako dalje, u celom telu sam osjećao prijatnu opuštenost. A onda, kada sam prešao na trolejbus u gradu, na jednoj od stanica je ušla i jedna stara žena, prosjakinja, i počela je da traži milostinju. Ne sjećam se da li je tražila novac za lek ili za hranu ili za decu svoju, ali u svakom slučaju, kada je došla do mene, ja sam po navici ovako slegao ramenima i rekao da nemam šta da joj dam, i ona je produžila dalje. Međutim, u tom trenutku se u meni javio neki nemir. Dakle, onaj prijatni osjećaj koji me je držao od početka dana se prekinuo tada, i meni je ostalo pitanje o čemu se radi. Šta je to? A onda, predveče, kada sam se vraćao kući, isto sam čekao prevoz na jednoj od stanica i jedan dečak mi je prišao, isto prosjak, zatražio mi je novac za hranu. I ja sam ponovo, po automatizmu, rekao da nemam šta da mu dam i on je otišao dalje. Ja inače imam rezervu kad su u pitanju prosjaci. Nemam mnogo poverenja u njih zbog toga što sam se naslušao raznih priča i zbog toga uglavnom bez razmišljanja reagujem na ovaj način. Ali ostalo mi je pitanje zašto sam u ovom prvom slučaju osetio nemir, a u drugom slučaju ne. I imam par tumačenja, ali mislim da je osnovno ovo. Verovatno je moja duša u oba slučaja znala šta je trebalo da uradim. Dakle, u prvom slučaju sam pogrešio što nisam toj ženi dao koji dinar, jer je ona možda bila iskrena, možda je njoj zaista bio potreban novac u tom trenutku. I onda mi je duša putem neprijatnog osjećanja poslala poruku da sam pogrešio. A u drugom slučaju, moguće je da ovom dečaku zaista nije bio neophodan novac. I samim tim moja reakcija, takva reakcija je izostala zapravo. Dakle, moje raspoloženje se tada nije promenilo. Eto. To je vrlo zanimljiva spoznaja i ja ću još o tome razmišljati da bih doneo što jasnije tumačenje, a vas ohrabrujem da ukoliko vi imate neko svoje tumačenje, da ga postavite putem komentara ispod videa ili da mi date do znanja na neki drugi način. A u svakom slučaju, hvala vam što ste odslušali ovu priču do kraja, a mi ćemo se čuti uskoro sa nekom novom. A do tada prijatno!